u zavisnosti od primenjene agrotehnike, ukoliko se obistine prognoze meteorologa da kiše neće biti ni u narednih desetak dana, rod kukuruza i soje bi na području Mačvanskog okruga mogao biti umanjeni za 50%. Ratarske kulture poput kukuruza i soje nalaze se u fazi nalivanja zrna i sada im je neophodna vlaga, ističu u Šabačkom odeljenju za poljoprivredu. Ukupno gledano, ova suša će prilično oštetiti useve. E sad, visoka temperatura i nedostatak vlage u zemljištu će se nepovoljno odraziti na sve jare useve, a naročito na kukuruz i na soju. Što se tiče stanja useva kukuruza, on je sada u fazi oprašivanja i nalivanja zrna. To je period kada je njemu neophodna vlaga i negde temperature do 30 stepeni, a pošto su temperature jako visoke i jako je niska vlaga, to znači da će i kvalitet zrna i sami prinosi biti jako loši, a uključujući i samu masu, što će se opet posle i odraziti na loš kvalitet stočne hrane. Takođe, najavljuje nam se i neki period gde će se nastaviti ova ekstremna visoka temperatura, ali ukoliko se i pored temperature visoke bude i topao vetar, ono što bi naš narod sam rekao, doći će do gorenja biljaka. Ranije grupe zrenja hibrida kukuruza pokazat će bolje rezultate u ovogodišnjoj suši. Ono što je imalo fazu nalivanja i što već, odnosno zaobišlo ovu sušu, to će sigurno da prođe mnogo bolje. A ono što je došlo već, to je i hibridi koji dolaze kasnije, oni će proći mnogo, mnogo lošije, jer samim tim što nisu prošli oplodnju i nalivanje zrna, bit će mnogo lošije. Što se tiče i soje i voća i povrća bez navodnjavanja, to će takođe da prođe jako loše, odnosno prinosi će biti jako niski. Jedina kultura koja bi mogla da izvuče su ovu situaciju, odnosno koja može da donese neke koliko toliko ekonomski isplative prinose. To je suncokret za koje znamo već da mnogo bolje podnosi ove visoke temperature. Za izgradnju sistema za navodnjavanje na celokupnoj površini od 2 miliona hektara u Srbiji neophodno bi bilo 2,5 do 3 milijarde evra i realizacija tog projekta bi rešila sve ratarske nedaće, ali tog novca država nema i sve do tada ratari moraju zavisiti od vremenskih prilika.